Люди, которые знают свое прошлое, они будут знать Они, свое будущее. Не познают свою прошлость, не могут да размышляют ни о своей будущности. Rekao je Dmitrija Košofija, jedan od ruskih radnika iz Krasnodarske oblasti koji su radili na delu gasovoda koji prolazi kroz Srbiju. Boraveći u Jagodini, oni njegove kolege saznali su od meštana o postojanju ruskog groblja, memorijala gde su položeni posmrtni ostaci 1170 ruskih vojnika koji su dali živote za oslobođenje centralne Srbije od fašizma 1944. godine. Mi je očin blagodarni Oni su veoma zahvalni našem narodu i nama i našem gradu što smo sačuvali ovaj memorijal, zapravo što smo ostavili ovaj memorijal, što smo ga sačuvali i što su ovde sahranjeni, naravno, ljudi koji su pali za slobodu našeg grada. On se ponosi time što je bio na ovom mestu i to je zapravo to glavno osjećanje. Na ovom mestu je naš posao završen, ponosno i puni emocija, kažu ruski radnici. Nakon 4 meseca vrlo odgovornog rada na srpskom delu gasovoda Turski tok, koji će biti pušten u maju naredne godine, oni su obavili još odgovorniji posao. Odali su počast svojim precima, poginulim za bratski narod i najvrednije što čovek ima – slobodu.